Jedan like, jedan free skin. Jao nam ljudi moji, pravo u shopu, supporte kreator Pavke, iako je džabe, sad Pavke, obavezno svi u item shopu i hajde da kupimo coolest quest pack za džabe. Evo ga ljudi moji, kupili smo i dobili smo misije koje treba da odradimo kako bi dobili skin free. Bukvalno free, ako vam se ne sviđa taj skin nego neki drugi shopa, pa uradite korak i usvojite neki skin džabe. Pa hajde vidimo koje nas to questovi čekaju. Earn 5 account level, earn 20 account level, earn 35 account level, earn 50... Šta account level da earnujem? Pa kad ću ja to stignem? Ja sam inače 2062 account level i ne znam kako ću ja dobijem još 50 account levela kako bi osvojio ovaj skin, ali vi mi pišite koji ste vi account level u opisu, a ja ću da vidim sad kako najbrže i najlakše da dobijemo levele. Također na Epic Games ovom sajtu imate da se ulogujete i da rešavate neke misije, ne znam nija kakve, evo ulogovao sam se i hoću da vidim šta ima. Dakle, izaberete koji hoćete da budete i radite misije. Dakle, ovdje imamo eliminacije i poene, znači sakupljamo poene kroz eliminacije i kad skupimo 40 poena dobijamo ekstra rewardove. Tako da ću ja sad uđem u jedan game sa free skinom od Star Warsa i da probam da pobedim da vidim koliko ćemo sakupiti poena. Kao što vidite, rewardovi koje možemo da dobijemo su emote, pickaxe i još emote-ova i sprejeva. Tako da, ja se nadam da vam se ovo sviđa, mnogo stvari možete da dobijete free, bukvalno. Kao i svakom mom videu, ako bacite like, subscribe, zapratite Instagram i koristite sad spavke u shopu, a ja ću sad da probam da uradim neki od misija. Ok, svaki kill je jedan poen i ja ću sada probam da u naredna 4 gejma sakupim 45 kilova. To znači da treba da imam preko 10 kilova po gejmu, što je mnogo zeznuto, ali ja ću to da probam da uradim. Pređemo ove misije sve u jednom danu, zato igram no build, jer sam siguran da ljudi neće da umiraju jako brzo. Nisam se zahvalio bus driveru, što je trebalo da uradim, ali nema veze. Dođi Mićane, dođi Mićane, budi mi prvi. Nećeš, doću ja kod tebe, ne brini se, bate moj. Red Dot je tu, mi ovdje lutamo i... još sam mislio ribica i shieldova, ali neće da igra. Da li imam, nemam ovaj, ovaj kako se zove, odijem gear, ali mi i ne treba odijem gear jer bukvalno imam ovaj mač. Mada mogu bi da ganjam ljudi s odijem gearom, je mnogo brže. Doduše potrošit ću ga, ali valjda ću od nekog da izvutme mač, brate, ono ako ga roknem da će mi mač, opa. Už samo pumparić i ode neke šildove, dobro ne moraju šildove, evo ga pumparić. Junah, pad sam krenuo. Aha, okej, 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 će neko pegla ovog Darth Vadera. Ubili smo i njega i Darth Vadera. Šta da mu radim, nije pazio. Šta radim, šta da ti radim sinko, brate, mora se paziš, ne možeš ti to tek tako. E, ali ima neki bolji pumper. Opa, možda imam da kupim. Jo, gde me nađe? Pa zlatni hauk, pa da li je to mogućo? Da li je to mogućo? Ček, peglačina, ovdje se čuje. Da idimo ko šta, gde, kako, zašto. Kulirajte, sinovi, ja sam... došao sam samo da vas posetim. Tu si, a? Gde si rođak če moj? Tu si niki zajedan, a? Tu si niki zajedan, a? Zini, zini! Zini, zini! Ti si neki zezak, a? A, pa sad ja begam da se healam, šta? Pa nema što tako. Uo, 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 uo. Da, nemoj brati da se stekaš tako, kao najveći klošar. Daj da se peglamo brate ti ja, šta? Alo je ušteka negde, brate ja se i odijemujem, i trčim, i skačem, i sve brate, daj ajde ravnopravno da se peglamo ti ja. Tu si ja. Tu si ja. Ili si ti zvotno slobodno? Au, brat. Ne mogu, on je sve vreme uštekan, zaštekan, prištekan. Gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga, on menja, brate, strane sveta, ono. Aj, pikuj mi s heavy sniperom, aj nešto, brat. Tako je. Evo ga drugi. Ko je sad ovog zvao mentolača?
ko je tebe zvao? Ko je ovaj? Ne, ko je sad pa, ko si sad pa ti, brat? Koji si sad pa ti, moj brate? Mislim, nisi brate brat, ali si klošar neki. Da li je moguće, da li je to moguće, ljudi moji, da li je to moguće? Da ima toliko klošara u ovoj igrici. Sam ja bio jedini koji teo da uzme tu bossa i da napravi nešto u ovoj igrici. Piglo me odavde, piglo me odande, ne razumem. Sad po nekoj logici bi ja trebao da imam ljude sa leđa, koji su tamo. Evo uzo je, sad je uzo! Ne, čekat ću ga u zoni. Čekat ću ga u zoni, bukvalno ću ga čekam u zoni, ubit ću ga. Ne brinite se. Ma da nema ga, braću, nema lika, isparija, bukvalno nesto. Ja sam daleko od mojih 11 kilova po gejmu, a to moram da se ozbiljim. Gdje ste ljudi, majke vam ga spalim? Evo mene gore, brate, pa vidi, gdje ste, da ste? Ne, uff. Mogao sam pas. A nemoj da mi begaš tako, krljavo. Ne mogu da veram. Babežanija, a? Da, najčešće mi. Čekaj. Stani, strpi se, brate, malo, ono. Čekaj, nemam, nisam reloadao, brate. Opa. Snajperista, a? Kuda si samo snajperista, je? Nego si govnar. Čekaj, sad ću ti kaznim, brate, sad ću ti kaznim. Gdje si ti? A, tu si. A, vidio sam ti. Čekaj, nisam reloadao, brate, čekaj. Ček. A ode u zonu. Ma nećeš, valjda. Ušiši, idi ti kako je on opasan, je. Si ti neki opasan je, a? Čekaj, stani, rođerče. K'o ti drma kave, da? Pa viš ti to mi u zoni. Aj, može neki kill da se još nabirka, a? 6 killova, malo. Škrto. Ali sutra rešavamo ovu misiju. I klip preko sutra. Ajde, ljubice. Aj, ljudi, inače nije zabavno. Dođite da se pucamo. Ako neko umre od zone, nešto ću da. Da. Oho. Lijepo zdrav, gosim gruju. Ja nemam, a što ja nemam metaka? Vauda, i telo, a to si, ti si taj. Ček, ostavim još jedan metak. A tu imaš dva drveta, ja, izvinjavam se, tu ima dva drveta, a? I ti imaš zonu. A vidim da je tu iza drveta, ne mogu obodim. Aj, na uliču se štekuješ. Ko još voli štekare, brate? Pa niko, to ti kazam. Je li moguće da sakriješ za tog drveta toliko perfektno? Ma nije valjda. Ma nije valjda. Nisi mi valjda prodao tu foricu. A sad će da vidiš. Ne, morate kaznim, brate. Samo što si ima dvojica. Jedan je tu uštekan, jedan je vam uštekan. Tebe kažnjavam prvo, brate. Na leđima mi je. To si nisam se tome sve nadao. Oj, sad pa ti, brate. O, vidi, brate, dao mi batica, dva ova. Pa, hvala, nije trao, gledaj goj. Alo! Alo, ne diraj mi kuću, sine, a ne diraj mi kuću. Ček da se provoze malo na motorče. Ljudi moji,
Šteta, nisam mogao da uradim nijedan challenge u ovom jednom klipu, ali čisto sam eto odigrao klip da vam pokažem šta je sve novo došlo. Like, subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Uživajte!